Po tradiciji kao i prethodnih godina, jedan od najatraktivnijih programa u okviru Božićne škole sportova je škola plivanja. Sa decom rade iskusni instruktori iz plivačkog kluba Sveti Sava. Kao što vidite, puno dece ima, oko 50-ak imamo polaznika. Imamo, što je baš lepo, imamo iz dve porodice iz Leskovca, imamo dve porodice iz Niša, imamo porodicu iz Portugalije, imamo dva deteta iz Beograda, imamo pirotske dece, naravno, i prelepo je. Temperatura vode je 28,2 stepena, temperatura vazduha je 33,2-3 stepena, tako da uslov imamo najbolju u Srbiji. I kao što vidite, veliki odaziv dece, dece su nasmijena, srećna, evo treneri ih polako spremaju po privržetku treninga, kao što vidite, i sve je idealno, sve je lepo ovde kod nas. Vežbe su prilagođene početnicima. Među polaznicima škole ima i oni koji su već do sada pokušavali da uče plivanje. Drugi tek savladavaju osnovne elemente. Ono što je najvažnije je da svi uživaju. 12 godina i odabrao sam ovu školu plivanja zato što me je od uvek interesovalo plivanje i želim da se bavim tim sportom. Ti znaš da plivaš, ne plašiš se, ali eto, uživaš u ovim vežbama. Da, ja sam naučio da plivam pre 2 godine, ali sad sam došao samo da usavršim. Kakvi su treneri? Kakvo je društvo ovde? Imamo mnogo drugara, treneri su mnogo dobri. Ja imam 10 godina, zovem se Maša. Izabrala sam plivanje zato što sam htjela da naučim da plivam za iduću godinu na moru. Su teške ove vežbe, ali te malo strah ili ne? Pa zavisi. Kakve vežbe imam? Nisu teške? Nisu. Zovem se Luka Cvetanović, imam 8 godina. Meni se mnogo sviđa ovde. Nisi iz Pirota? Nisam, ja sam iz Tukovca. I kako ti se ovde sviđa? Pa dobro. Lepo, jer ima mnogo drugara? Da. Znaš da plivaš teški treninzi? Ne. Nisu? Nisu. Znači uživanje. A među polaznicima škole i mali Luka iz daleke Portugalije. Zovem Luka i ja jem od Portugala. Odakle si, iz koje zemlje? Zemlje... Kaškajs. Gde živiš, u Portugaliji? Da. I kako ti je ovde na novim treninzima? Da. Imaš mnogo drugara? Zovem se Ana Todorović Santuš i ostali smo tokom celog januara zbog školice sporta. Prilika da se probaju različiti sportovi, da se deca oslobode, da rade nešto zanimljivo tokom raspusta. A u Portugalu nemamo priliku za tako nešto. Plaža je tu, ali apsolutno ne može da se uporedi sa ovom školicom. Fenomenalna prilika i sigurno ćemo i sledećeg januara ponovo da ostanemo i da budemo prisutni za školicu. Eto, da se našalimo i kažemo da Pirot ima i ono što Lisabon nema. Šalu na stranu, škola plivanja u okviru Božićne škole sportova traje do kraja raspusta. Treninzi se održavaju svakodnevno na zatvorenom bazenu od 11 do 13 sati.